Prema telegramu baze, zaposleni u petom odeljenju ULOSOM FSO Rusija Mihail Zaharov izvršio je samoubistvo tokom radnog vremena. Napominje se da supruga sa kojom je Zaharov uskoro trebalo da se razvede nije obaveštena o samoubistvu. Napominje se da bi razlog samoubistva mogao da bude ravnodušan odnos rukovodstva prema radnim uslovima zaposlenog i brojnim prekovremenim radom. U jednoj od poslednjih smena Zaharov je bio na poslu više od 15 sati. Prema rečima kolega preminulog, postoji nedostatak osoblja, tako da su prinuđeni da rade mnogo više i bez dodatnih plaćanja. Starost osobe koja je izvršila samoubistvo nije prijavljena, ali sudeći po fotografiji objavljenoj na kanalu Telegram, ipak je reč o mladiću.